Ćao Miljana. Ćao Gorane. Evo, nažalost, nekim ružnim stvarima smo se sreli. Hoćeš da mi ispričaš šta se to desilo? Dogodilo se, Gorane, to da sam pre dva sata, dva i po pala ispred tržnog centra piramide. Okliznula sam se na led. S obzirom da sutra ulazim sa Nenadom u zadrugu, ovde sam sa mamom, kupujemo stvari. I mama je juče došla, sticam okolnosti da bi otišla na pregled. I dogodilo se to da sam se okliznula, da sam krenula u kafić, pošto sam dosta garderobe probala. A ugojila sam se i, i rešila sam da definitivno posle zadruge, ali to ćemo o tom potom, idem na operaciju želuca. I to ću obavezno da uradim, s obzirom da ja nemam zdravstvene probleme, što ne bih uradila. Videla sam slike koliko ljudi mršavi, naći ću dobrog stručnjaka. I zbog težine, i zbog svega. 99 kg sada trenutno imam, ali sam našla, hvala Bogu, stvari. I kako sam se umorila i strpela od gledanja i od garderobe, s obzirom da već 3 dana kupujemo. Pala sam, okliznula sam se na ledu, u sred grada led. Hitna pomoć, trebalo je 20 minuta da dođu. Odvezli su me na ortopediju. Doktor je jedan, Mihajlo se zove, bio mnogo dobar, mlađi doktor, onako lepo izgleda. Koliko sam mogla da vidim, samo sam rekao, doktor, šta će biti sa mnom? Kaže, ništa, moraš da uđeš ovde. Samo da... Kaže, ništa, moraš da uđeš ovde. I moraš da uđeš ovde. Mora da izađu i Nenad i mama. I oni su izašli. Ja sam mislila da će da mi stavi gips. Kad je on uzeo gore na ovako da mi okreće nogu. Htela sam da umrem od bolova. Odmah posle toga sam izašla, u onim kolicima zapalila cigaretu. Pušila sam sve vreme kad sam pala, od toliko jakih bolova nisam mogla da izdržim. Gorane, noga mi je bila u katastrofalnom stanju, evo i sada kakva je. Evo da vidimo. Da. Da. Nogo me boli i morala ću da idem na operaciju. I zadruge će da izvedu i mene i Nenada da budemo... Jel imaš neki termin? 7 do 10 dana. Samo mora da uzmemo izveštaj od ovih iz Niša da nam daju uput, pošto na Banjici se to najbolje rade, pa će verovatno biti komplikacije jer iz grada u grad neće da daju uput kao ni moji mami, pa će mama morati da se svađa tamo sa njima da bih to uradila ovde. Ali su mi rekli da noga više nikada neće da mi bude ista i da će da mi bude otečenija od druge. Iako me najbolji stručnjak bude operisao, da to tako mora. Šta će se desiti, ti kada si sada pala, nešto si mi rekla da ćeš pokrenuti tužbu, koga tu zapravo, ko se tu sad tuži? Se tuži država, grad, taj lokal koji nije počistio to ispred, šta se dešava? Ne, ne, to je na sred tržnog centra piramide bila, apsolutno sve ću tužiti, apsolutno sve, jer sam pretrpela takvu bol, takvu traumu. Ne znam šta bih ti rekla, Gorane, mnogo se loše osjećam. Sutra ulazim u zadrugu jer sam obećala velikoj šefici, imaću svu negu tamo. Imaću svu negu tamo, tako da bolje mi je nego kući da lešim.